Kažu stručnjaci da još na nekim parcelama nije pšenica spremna. Kako je ovdje kod vas u Izvorskom atari? To zavisi moguće i od sorte. Znači, zrelo je već, evo, nedelju dana kako žanje. Tako da mislim da je zrelo, tvrdo zrno. Da li je suvo zrno? Suvo je. Pa moramo zbog vremena da gledamo što pre da uberemo, jer pre prošle godine 50% nam grad smladi. Koliko imate pod pšenicom? Koliko hektara? Pa, nekdo oko hektar, više nema. Imali smo ječa malo. Da li je ječan već skinut sad? Jeste, skinut je on pre dve nedelje.